I pozdrav svima ljudi, ja sam Miksa, vi gledate Minecraft Hunger Games, drugu epizodu. Kao što možete vidjeti, nalazimo se na mapi iz Island. I kao što možete vidjeti, ja sam u ovom, ovdje malom, belom skinu. Ali moguće da mogu skupnama. Wow, ubit će me. Nemoj da mi biš, nemoj. Ja ne mogu da izađem iz vode, nemoj. Si govno. Ubio me lik. Ubio me ovaj. Čekaj, moramo dođemo u neku drugu partiju. It is not fair. Što se zove promotan pa kada bude igra, mi se vidimo. I evo nas, tu smo, igra počinje za tačno 30 sekundi. Kao što možete vidjeti, nalazim se na ovom, ovo je onaj, kako se zove, nego sadim kako se zove mapa, ali svakako vrlo, sviđa mi se ova mapa, volao sam mapu da koristim. I ovako, pum. Nemo još da krenem na centar, nešto nas je malo na serveru došlo. Uff, malo nas je. Krećemo za 2 sekunde, 1, krenuli smo. I nismo ništa uzeli, kako smo glupi. Neće sad velj da nas zasa. Nemoj. Wow. Koliko nas zeli? Ne, čemu bio? U kako neizvjesno. Ali kako neće doći, evo ga. Spili smo se negde, nekako. Da imam da lovovat će tim. Ubilo. Prega smo tim. Eto, zavzno, ova likuša igrat ćemo možda još 2 ili 3 partije. Kao prvo da uđemo na kešći. U Alps, Alps, Alps. To za 15 sekundi počne, znači nismo morali da promotavamo ovaj video. Sad valjda bi trebali da uzmemo neke stvari. 4, 3, 2, 1. Pum. Pum. Ne, samo smo da preskočim. Ne, opet mi... To ne moguće da mi ovo rade. Evo ga. Idemo. Gleda da je ovaj lik na tu rutu. Ovaj lik zna rutu. Kako bi?
Мри. Što su i mene samo ubijaju? Nije fair. Imao sam ja neki, ne znam, nija više. Ova igra počinje za minut, valjda može. Valjda vas neće mrziti sačekati, kao što danas možete očekujete jedan video, pošto subotu, pošto ih juče uopšte nije bilo. I eto, danas možete očekujete dva videa na mom kanalu i eto. Nijem se, stvarno imao sam puno obaveza juče. Ja. U ovoj igri moram da pobedim. Više nema vode, tako da mogu i sve. Više i ta voda. Ja mislim da možemo ovaj partiju čak i da pobedimo. Baš bi bolilo kad bi jednu partiju pobedili. 3, 2, 1. Bum, bum. Bum, krenuli smo najbrži, najbrži, najbrži smo, najbrži. Uzimamo stvari iz česta. Odlično, odlično, odlično. Ja, če boži. Kak je si ti jedan srećko? Sećemo da kupimo. Mislim da on nema nikakvo oružje. Zato ne kupiti sad. Moram da imam nešto, da kupim. Prebit ću te. Zato prebijem, čovječ. Čovječ, če se upred u taj čest. Pa sad će da umreš. Sad će da umreš. Sad će da umreš, pičko jedna. Sad da umreš, ajde. Ajde, ključaj mi. Cheater. Imamo možda malo cheater. Da, ovo je cheater, da. Nije malo što da se priča ovdje, ovo je bio čist cheater. Idemo na još jednu partiju. Iako ja nemam pojma PvP. I'm so sorry for that. 2 minuta, znači ako vas mrzim da čega 2 minuta ću da prematam, a to ću i sad uraditi. I evo nas ponovo ljudi, krećemo za nekih, ne znam, 20 sekundi. Ajmo. Mislim da će ovo biti onako i posljedna partija za danas, dosta smo ih odigrali. Znači sad bežimo od centra sigurno da me neko ne bi jurio, brže. Da li je moguće da svi brže beže? Beži. Pa ja ne vidim gdje idem. Vas. Vidi. Ajde. O, brote. To mi baš ne ide. Bežanje centra. Vidi. Ajde, bolje mogu da pobedim jedno. Da li moguće? Svi mene moraju na početku lupiju. Vidite sad, vidite sad da nema ni jednog otvorenog RG-a. Ja ne mogu da igram, znači mrzim sad da igram. I eto, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste pogledali video, subscribe. I vidimo se u nekom narednom videu. Ćao.